Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Na samitu pod sloganom Jedan region, zajednička vizija u Kotoru su se sastali lideri Zapadnog Balkana i Evropske unije. Zvaničnici iz regiona, predstavnici Evropske unije i SAD-a razmatraju plan rasta za Zapadni Balkan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će region Zapadnog Balkana verovatno čekati još 6 godina za ulazak u Evropsku uniju. Predsednik Vučić je rekao u Kotoru povodom najave Prištine da će takozvanom Kosovskom ustavnom sudu dostaviti do kraja maja svoj nacrt statuta zajednice srpskih opština, da je u pitanju još jedan trik Aljbina Kurtija i njegovih pomagača i lobista, ali ne i ozbiljan pokušaj. Ministarka spoljnih poslova i dijaspore u Prištini Donika Gervala Švarc najavila je da vlada priprema nacrt statuta zajednice opština sa srpskom većinom, da će ga do kraja meseca dostaviti Ustavnom sudu na razmatranje, istovremeno zahtevajući od Saveta Evrope da bez odlaganja pozove Kosovo u članstvo te organizacije. Time se ispunjavaju nasleđene međunarodne obaveze Kosova, zadovoljavaju potrebe građana srpske zajednice, ali istovremeno poštuje Ustav. Ustavi svi zakoni Kosova u celini i do detalja, kao i principi Saveta Evrope. Takav nacrt služi s jedne strane cilju vlade da integriše nevećinske zajednice i primjeni zakone u svim opštinama, napisala je Gervala. Kineski i ruski predsednik Xi Jinping i Vladimir Putin sastali su se u Pekingu, gde su potpisali zajedničku izjavu o produbljivanju odnosa dve zemlje. Branimo svetski poredak zasnovan na međunarodnom pravu, poručio je Xi, dok je Putin ocenio da je saradnja dve zemlje faktor stabilnosti u svetu. Xi Jinping je na zajedničkoj konferenciji za novinare istakao da će se Kina i Rusija pridržavati principa nesvrstanosti i nekonfrontacije sa trećim zemljama. Sutra u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održat će se 42. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj će najvažnija tačka dnevnog reda biti rebalans budžeta opštine Stara Pazova, gde je napravljena nova preraspodela sredstava po pozicijama. Odbornici će razmatrati izveštaje mesnih zajednica Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci i Banovci Dunav, kao i izveštaj o poslovanju i završni račun turističke organizacije za prošlu godinu. Na dnevnom redu naći će se i izmena prostornog plana opštine Stara Pazova do 2025. i godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za ovu godinu. Odbornici bi trebalo da izaberu novu VD direktorku Narodne biblioteke Dositej Obradović, gde je predložena Ljiljana Sekimić umesto Marije Vučković, kojoj je istekao mandat. Takođe, Skupština bi trebalo da da saglasnost za raspisivanje konkursa za izbor direktora Centra za kulturu Stara Pazova. Predstavnici prosvetnih sindikata predali su vladi Srbije zahtev za hitnu izmenu krivičnog zakonika i uvođenje odredbe koja bi omogućila brže hapšenje i sankcionisanje nasilnika prema prosvetnim radnicima. Pre toga, prosvetni radnici su se okupili ispred Narodne skupštine, nakon čega su se uputili do vlade Srbije. Predsednik Unije prosvetnih radnika Dobrivoje Marjanović rekao je da su direktori u prethodnih nekoliko dana učinili sve da bi sprečili današnji protest. Prema njegovim rečima, oko 700 škola širom Srbije danas je bilo u potpunoj obustavi. On je najavio da prosvetari neće stati na ovom protestu ako se zahtev ne ispuni, već da će organizovati proteste širom Srbije. Na Međunarodni dan muzeja u subotu 18. maja turistička organizacija opštine Stara Pazova u saradnji sa Centrom za kulturu organizovaće posete zavičajne zbirke i kuće narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi. Vođene ture kroz izložbu će biti u dva termina, od 12 i od 18 časova. Posetioci će imati priliku da se upoznaju sa zavičajnom zbirkom koja ima preko 3600 predmeta koji su prikupljeni na osnovu dobrovoljnih davanja naših sugrađana. Sama postavka je takođe vezana i za narodno-oslobodilačku borbu, život Janka Čmelika i život Srba starosedeoca i staropazovačkih Slovaka, rekao je Milivoj Kovačević ispred turističke organizacije opštine Stara Pazova. Radno vreme muzeja tog dana biće od 10 do 22 časa, pa ukoliko ne stižete na organizovane ture, vrata će biti otvorena ceo dan uz besplatan ulazak kao i do sada.
Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova ove nedelje prikupljaju krv na dve lokacije u Staropazovačkoj opštini. U nedelju Crveni krst akciju dobrovoljnog davanja krvi sprovodi u Novim Banovcima. Transfuziomobil će biti parkiran ispred osnovne škole od 9 do 13 časova. Akcija u Novoj Pazovi biće od 8 do 13 časova u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava, a svi humani sugrađani mogu nedeljni dan iskoristiti da nekome pomognu. Zelena plantaža Iva u Surduku je udruženje građana koje od svog poljoprivrednog gazdinstva želi da napravi socijalno preduzeće. Poslove na gazdinstvu vodi defektolog, a u njima učestvuju osobe sa različitim teškoćama u razvoju. Na svom poljoprivrednom gazdinstvu svakog proleća imaju niz akcija, a za subotu 18. maj planiraju dan otvorenih vrata. Svako ko se odluči da ih poseti imaće priliku da uživa u pažljivo osmišljenom celodnevnom programu, ali i priliku da obiđe plantažu Lešnika, kao i mesta gde nastaju domaći sir i mleko. Od 11 časova sve prisutne zabavljaće animator lutkama Predrag Vulović, potom će u gostima biti KUD Branko Marković iz Surduka, kao i KUD Mitanča iz Belegiša. Dan će upotpuniti i amatersko pozorište Pepo Krsto sa svojim najmlađim ansamblom, a za kraj će biti realizovana likovna radionica. Kako je Marija Lalović sa plantaže rekla, svi su pozvani i više nego dobrodošli. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, kada će u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 11 časova bez struje biti potrošači u Karađorđevoj ulici od broja 4 i 9 do broja 57 i 58. Zatim ulica Komenskog od početka do brojeva 13 i 26 i Zmajovina ulica od brojeva 11 i 22 do brojeva 62 i 37. Također u Staroj Pazovi od 11 i 30 do 13 časova planirano isključenje struje u Zmajovinoj ulici od brojeva 45 i 64 do ulice Braće Barnak. U Novoj Pazovi, takođe sutra od 9 do 11 časova, struje neće biti u ulici Miloša Obilića od Crnogorske ulice do brojeva 66 i 113, kao i u ulici Ive Lole Ribara. Vreme sutra promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima, sa grmljavinom i to uglavnom u severnim i zapadnim predelima Srbije. Najniža temperatura do 15, a najviša dnevna sutra do 26 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.